Ja bih sada zamolila profesora doktora Branimira Nestorovića da nam se obrati. Izvolite, profesore. Dobro jutro. Ovo što ću vam sad ispričati za nekoliko dana će biti krivično delo. Pa da vam ispričam sad, mislim, ovoga. U vreme kad sam ja studirao, mi smo učeni da postoje dva pola koja se razlikuju po genetici. Znači, žene imaju dva X kromozom, muškarci imaju X i Y kromozom. I ženski organizam je pod uticajem estrogena, muški pod uticajem testosterona. Znamo da se mozak muškarca i žene razlikuju, sada znamo da se srce muškarca i žene razlikuje po pitanju inervacije i nekih drugih stvari. A onda je u okviru agende transgenderizma, koja je dosta dugo prisutna zadnjih nekoliko decenija, se uveo pojam roda koji nema biološki korelat, nego je stvar ličnog ubeđenja. I evo, pre nekoliko nedelja je Nemački parlament doneo odluku da maloletna deca mogu svake godine se izjašnjavaju o svom rodu, kojih ima jako veliki broj, ali tako, a onda se to praktično, znači to što biološki ne postoji i što je pitanje slobodnog uverenja, prevodi u zakone i u jezik. A mi znamo da je jezik suština stvari. Kako stvari nazovete, tako će se odvijati. Mi smo bili žrtva jedne velike manipulacije u kome su Srbi u Hrvatskoj ratovali sa Hrvatima. Svaki čitalac na zapadu mu je bilo i nejasno o čemu se radi, ali pošto postoji država Srbija, a onda Srbi znači i Srbije ratuju. Pa je isto primenjeno u Bosni, gde su neki Bošnjaci, znači stanovnici Bosne, ratovali sa Srbima i na kraju na Kosovu, gde Kosovari ratuju sa Srbima, je li tako? Prema tome, to je bio isto uvod u ovo što se dalje dešava. Prema tome, jezik je suština, kako kaže u Bibliji, na početku beše reč, je li tako? I kad počneš da primenjuješ reči, ti u stvari radiš socijalni inženjering. Tako počinje socijalni inženjering i tako to na mala vrata ulazi u svakodnevnu primjenu. I mi ćemo danas o tome ovde govoriti sa ljudima koji su eksperti za naš jezik, a inače, evo, mogu da vas obavestim da mi smo podneli inicijativu da se taj zakon stavi van snage i dobili smo odgovor da to nije moguće dok se ne usaglasi sa zakonima Evropske unije. To je taj nakaradni put koji mi idemo, gde smo prihvatili da sve što se u Evropskoj uniji usvoji, moramo i mi da primenimo i na kraju ćemo i mi završiti na Evroviziji veoma brzo, mislim, kao što je bila ova poslednja. Neću više da vas davim. Gospodin Aleksandar Pavić, da ću vas zamoliti da završimo do 11:30, kako smo se dogovorili, jer naša sledeća konferencija počinje na drugom spratu, tačno u 11:30. Hvala vam. Hvala, bit ću vrlo kratak. Poslednji put je Srpska pravoslavna crkva tražila da se ovaj zakon stavi van snage. Imamo na sajtu crkve naslov stavite van snage neustavni zakon o rodnoj ravnopravnosti. Datum 24.3.2024. godine. Ništa nije slučajno. To je na 25. godišnjicu početka NATO agresije na našu zemlju. Ovaj zakon je nastavak te agresije, drugim sredstvima. Ovo je hibridni rat koji se vodi protiv srpskog naroda. Sadašnja vladajuća većina, kada je došla na vlast, isticali su jednu od stvari još 2012. godine koja im je važna, promjena svesti. Ovo jeste deo projekta promjena svesti naroda. Ovo je direktan atak na naš identitet. I kad mi razgovaramo o tome i kad se govori kako će se ulaže u vojsku, u naoružanje i tako dalje, setimo se reči Čerčila kad su ga pitali tokom Drugog svetskog rata zašto je toliko odobreno za kulturu, pa da bismo imali šta da branimo. Šta ćemo mi da branimo sa ovim većim vojnim izdacima kad mi iznutra ta ista vlast urušava naš jezik, a samim tim naš identitet i društvene odnose. Gordana Čomić, kad je govorila o uvođenju ovom zakona, ona je bukvalno rekla da je zadatak politike da menja društvene odnose. To je jedan revolucionarni jakobinski pristup. I da završim, gospođa Radić je rekla da je
jezik metafizička stvar, a ne stvar fizike. Gordana Čomić je fizičar. I to da znamo. Hvala. Hvala, zamoliću advokata Jelenu Pavlović da nam se obrati. Izvolite. Hvala svima i ja ću samo kratko. Prvo bih želela da se zaista iskreno zahvalim našim gostima i da kažem da je profesor dr. Sveto Tanasić, znači predsjednik odbora za standardizaciju srpskog jezika, koja je jedna od najbitnijih, jel tako, funkcija vezano upravo za ovaj zakon i da je on neko ko je protiv ovog svega, a što nije uzet u obzir, da je profesor dr. Isidora Bjelaković, profesor na Filozofskom fakultetu i član i izvršnog i upravnog odbora Matice Srpske, da je doktorka Jovanka Radić, naučni savjetnik bio instituta za srpski jezik pri SANU, da mi je žao što nije danas govorio, ali mi je drago što je došao profesor dr. Aleksandar Milanović, koji je profesor takođe naš na redovni profesor na Filološkom fakultetu i to upravo i za normativ i upravo za normativ srpskog jezika, naravno kolegi advokatu koji je, mislim, apsolutno najdominantniji od svih advokata sada trenutno u ovoj oblasti. Želim samo da vam kažem da ćemo mi kao poslanička grupa, eto, spletom nekih možda i božih okolnosti smo se našli da imamo sad mogućnost predlaganja zakona. Tačno je da su mi danas htjeli da ga predamo i da je naš predlog vraćen da bi pre toga prošao odbor za evropske integracije, da bi nam oni dali zeleno svetlo. Ovo je zaista jedna kategorija koju sam ja prvi put danas čula i krajnje neustavna, to je jedan poseban problem, ali hoću da vam kažem da obzirom da danas taj zakon nije predet, da ćemo mi sada u toj doradi tražiti i retroaktivno, znači ne znamo sada kada će taj zakon uopšte, kada ćemo dobiti saglasnost odbora za evropske integracije da može zakon da ide dalje i pojačat ćemo pritisak. Dakle, hoću jednostavno da kažem da se mi nećemo zaustaviti na predaji zakona, pa sad šta bude, bit će. Znači, što bude duže trajalo, morat ćemo da pojačavamo sredstva. Ja vas sve molim da nam se slobodno kao poslaničkoj grupi obraćate za sve neprijatnosti koje ćete doživljavati, koje počnete doživljavati. Opet, da kažem, bi se pozvao na reč svog kolege, da imamo 20 zakona koji se suprotstavljaju ovom zakonu. Ja se prva izričito protivim da me neko već od ponedljika zove advokatica, pošto je to meni uvredljivo. Ako me nazove advokatkinja, onda još gore po njega. Dakle, insistiram i neću jednostavno koristiti taj jezik, jer se on protivi Ustavu Republike Srbije. Svaki akt niže pravne snage nema nikakvi pravni značaj u odnosu na Ustav. Ustav Republike Srbije poznaje kategoriju muškarca i žene, poznaje kategoriju pola. I hoću da vam kažem da se radi o čistoj i običnoj zameni teza i zloupotrebi da se kroz navodni zakon o rodnoj ravnopravnosti pokušava poboljšati položaj žena, što je netačno jer je ovim zakonom ukinut je zakon o ravnopravnosti polova. Prema tome da je neko hteo da poboljšava položaj žena, apsolutno ne bi trebao da donosi novi zakon. Ovaj zakon je trebao da bude samo jedna stepenica i to u vidu, da kažem, slobodno trojanskog konja i na neki način donekle se u tome i uspelo da se napravi taj prvi stepenik ka gender ideologiji. Međutim, ta tema je jedna ogromna tema, vidite i sami, i sat i po je prosto prekratko da se bilo šta načine, ali hoću da vam kažem, molim vas da ostanemo svi budni i da ostanemo aktivni, znači jednostavno osim predaje zakona mora se početi sa jednom ozbiljnom kampanjom, u tom delu ćemo imati naravno probleme, zato što svi, na primjer, podcasti na kojima mi, da kažem, često gostujemo, jednostavno ne dozvoljavaju mnoge reči da se koriste, odnosno automatski se skidaju takve emisije, tako da neće biti laka borba, ali jednostavno molim vas da ostanete budni, mi prosto ovaj zakon u narednih par meseci svim sredstvima koja budu potrebna moramo staviti na snage i moramo očuvati naš srpski jezik. Hvala vam. Hvala i vama. Dr. Borislav Antonijević, izvolite. Ja ću samo kratko. Pomaže Bog, je li tako? Uvaženi predstavnici medija, da vam dam samo primer šta ćete morati da izveštavate za 3 dana. 4. Izgledaće otprilike ovako. Dragi slušaoci, slušateljke, gledaoci, gledateljke, jutros je u Narodnom frontu ekipa ginekologa, ginekološkinja, zajedno sa babicama i babcima porodila 20 neodređenih polova i rodilo se 40 neodređene dece. U stvari, ta izveštaj
glas je do sada i glasit će dogod smo mi ovde. Danas u toku noći je rođeno 24 devojčice i 16 dečaka uz svesrdnu pomoć lekara i babica i to tako treba da bude kako je Bog rekao i tako će i da ostane. Neću vas zadržavati više. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.